si voda. Tvoje telo je toplo. Toplina je život. Topao si kao ja na izvoru. Pij me toplu. Voli me toplu. Grejaću ti srce, milovati dušu. Probaj, topla činim čuda. Prirodno topla, voda voda. Tačno tako. Od ovog trenutka sa nama, gospođa Ljiljana Filipović, porodični psihoterapeut. Družili smo se nedavno i jedva smo sačekali, dakle, novo nastavak ovog druženja. Pre svega, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Prošlog puta smo pričali o pubertetu, o pubertetlijama, o tom jednom škakljivom periodu kada počinju klinci da nam se menjaju i to značajnije, kada imamo manje uticaju na njih u odnosu na onaj, barem tako mi mislimo. Mada mi moja šminkerka svako jutro demantuje. Kaže, jao, šta mi rade? I svako jutro ima klinca od 3 i od 5 godina. Sad sam pričala sa njom o tome. Upravo smo na temi. I šta kažete? Kakav savjet? Kaže, kad ih ja spremam za vrtić, kaže, ja nikako, te jedan, kaže, ja neću ovo da obučem, pa ovo je. Pa kaže, to kod mene traje 2 sata. Kaže, stalno se tresem. Sa ocem kada idu u vrtić, on, ko u vojci, sve može kod tate. Tate ih, kaže, za minut, spremi za minut, izađu za minut, ih ostavi u vrtić i super. Evo, predškolski uzrast, vidite kako probijaju granice i oni. Pokušavaju, upravo sam ih rekla sad dok sam čekala da uđem u studio, da ne može da se menja košulja, hoće on neku košulju drugu, nema se vremena za to i ne može, probija granice ne samo tu, nego pokušava na svim mogućim frontovima da dobije televizor, uključi pred spavanje i ne dozvoljava da se televizor isključi. Pa to ja imam u kući, a nije ni adolescent, nije ni predškolski. Jesam starijic. Eto, vidite, jel vidite da na svim uzrastima ima problema. Okrene se ka meni ta osoba, a televizor je iza. Znači, ako se okrenem ka osobi, onda meni bljeska to i ja ne mogu da spavam. A osoba o kojoj pričamo je... Njoj ne bljeska ništa. Njoj samo zuji televizor koji je uspavljuje. A zujanje uspavljuje. Ne znam šta je uspavljuje. Ne, baš to bljeskanje je uspavljuje, ali ne direktno u lice, nego indirektno. I kako bi onda sa tim izađete na kraj? Pa nikako izađu napolje sa prošetom. Šalim se. Zakera. Zakeram dok se osobi ne smuči pa ne ugasi. A ipak ugasi na kraju. Pa mora na kraju da ugasi, ako ne, onda zaspi. Onda druga metoda je da sačekam da osoba A zaspi, a onda ja tiho, kao crtaću onaj Tom i Jerry, pa Tom dođe mi... Ovo si ja. A sad to je taj kritičan trenutak. Kritičan trenutak može i da se probudi. Moće se probudi, ali ruka na oči. Dakle, adolescenti su... Vi niste shvatili o kom se radi. Shvatila sam kako nisam. Shvatila sam odlično o kom se radi. Šalimo se malo, ali ozbiljna priča. Ozbiljna je priča sa adolescentima. Znači, rekli smo i preškolski uzrast probija granice, ali adolescenti su tu nekako, da kažemo, maheri. Maheri su zato što su već na pragu odraslog doba. I da kažemo kad počinje? Počinje sa 15. godinom, to je rana adolescencija. Idemo od 15. do 19. To je, da kažemo, zrela adolescencija, pravi adolescentni period i post adolescencija od 19. do 24. čak traje. Znači, praktično do kraja studija. Svaki taj period ima neke svoje karakteristike i svaki taj period možda ima neke razvojne krize, možda bude nekih razvojnih poremećaja, ali u svim tim periodima šta je karakteristično? Izgradnja svog, da kažemo, svoje individualnosti i pokušaj da se odcepe, da se odradi proces separacije i individuacije od primarne porodice, od roditelja. Roditelji su na tapetu kao autoriteti za preispitivanje. Vrlo su kritični adolescenti prema svemu što roditelji rade i ne samo roditelji, nego i drugi autoriteti. Znači, nastavnici u školi, svi autoriteti, treneri sa kojima se susreću, i oni su vrlo kritični prema odraslima. Ne možemo da kažemo da su i samo kritični, ali to im je glavna tema. Okriču se naravno vršnjacima. Jako je važno kako izgledaju. Njihovo telo i fizički izgled su jako bitni. Počinju da se doteruju da devojke da koriste šminku, vole da zaviraju u maminoje tašne i aksesuare jeste. Dečaci jako vode računa odjednom o higijeni. Jo, jeste. Odjednom je to, znači, kupanje više puta dnevno ako treba. Mirisanje i sve ostalo da izgledaju lepo.
I tu počinju naravno prva neka dopadanja, udvaranja, možda čak i prve neke seksualne aktivnosti i kod dečaka i kod devojčica. A ta rizična ponašanja koja se dešavaju, to je pušenje, to smo pomenuli prošli put, nažalost, mm-hmm. tu spada i marihuana, ne samo cigarete, prerani ulazak u seksualne odnose, neka rizična ponašanja u smislu pokušaja da nešto da uđe u kola, da voze bez dozvole, mogu da budu i neka delikventna ponašanja. Znači, to su neka ponašanja kojima oni pokušavaju da ulete u cipele odraslih i to treba pratiti. Šta rade, kako zapravo odrastaju, šta gledaju na internetu, kojim se sadržajima bave. Neće mnogo da pričaju o svojim interesovanjima sa roditeljima, nego se okreću vršnjacima. I onda pokušavaju u vršnjačkoj grupi da odgovore na mnoga pitanja. Naravno, internet je glavna informaciona, da kažemo, informaciona snaga, a tu je, kao što znamo, sve i svašta prisutno. Kako se otvaraju prema vama? Prema meni se, prvo me gledaju podozrivo, preispituju me, kao i što sve odrasle preispituju, ali ja izgleda imam neki šarm što se toga tiče, otvore se. Mm-hmm. Otvore se i da vidite što je zanimljivo, da čuju više mene nego roditelje. Mm-hmm. Mogu da kažem isto što je rekao i roditelj, ali usvaja se ono što ja kažem i roditelji su često u čudu. Pa kažu, pa to sam ti i ja rekla. Ali ovoga puta sam ja pojačala u stvari glas roditelja. Aha. Imam jednu knjigu koju želim da preporučim mm-hmm. roditeljima adolescenata. Knjiga se zove Teenageri, kako da im postavite granice, a da pri tom sačuvate živce. U izdanju je Psihopolisa, tako da može se naruči i preko sajta. Nigel Latta je autor. U knjizi je napisano kako s njima komunicirati i to je jako bitno. Znači, majke imaju običaj da koriste duge rečenice sa zarezima. Aha. I da nabrajaju. Očevi su kraći u komunikaciji i to je efikasnije. Kratka rečenica sa tačkom, znači to je pravi način komunikacije. Nikako se ne vraćati u svoje doba i kad sam ja bio mm-hmm. u tvojim godinama, to ih jako iritira. To nije dobar način da se s njima sporazumete. S njima treba se dogovarati i pregovarati o nekim oblastima koje su bitne, ali o nekim oblastima nema razgovora. Znači, potpuno se podrazumeva da se održava onaj isti red i disciplina koja se održavala i ranije. Kad to kažem, mislim na vreme obroka, vreme spavanja, vreme kada su školske obaveze i druge obaveze prisutne, tu nema nikakve popustljivosti i nema nikakve fleksibilnosti. Može da se nešto malo, da kažemo, bude fleksibilan kada su u pitanju druženja, izlasci, možda fizički izgled. Eto, to je nešto gde može da se dozvoli neka mala sloboda. Inače, ovde nema slobode. Ovde se zna i ne može da remeti to što su oni adolescenti, njihove obaveze. Isto tako, ne treba tolerisati njihovo bezobrazno ponašanje. Uh-huh. Znači, umeju da budu drski, da odgovaraju drsko, da budu osorni, da podviknu i tako dalje. Da pokušavaju te stvari. Pokušavaju, jeste, i da takvu komunikaciju ne treba da dozvoljavaju roditelji, zato što to ne treba da pripišemo njihovim promenama, nego njihovom pokušaju da probiju granice. Aha. I da nametnu svoju volju. Znači, tu su nekakve igre moći koje kreću u predškolskom periodu još, a ovde dobijaju svoj puni zamah i roditelji to ne treba da dozvole. Znači, da adolescent odlučuje, upravlja u ovim oblastima koje su značajne, nikako. Ako metoda, samo da mi ne pobegne misao, u temi smo, ako metoda u moje vreme je bilo tako, nije popularna i nije dobra, nije. Da li metoda vidjet ću tebe kad budeš ti imao decu? Ni to nije dobro. Što? Ne. Pa nije dobro, zato što šta time u stvari govorimo? Da smo govorimo da kad budeš ti porasto i budeš ti roditelj, vidjet ćeš da kad krene taj tvoj mali primjerak ne valja. Te maltretira. Time pokazujemo da smo ovog trenutka mi bespomoćni. Znači, ništa ne možemo da uradimo. Pa mi jesmo bespomoćni. Niste bespomoćni. Ne, ajde kako? Ali se to ne priznaje. Niste. Kako ja nisam bespomoćni? Moćni ste zato što ste ulozi roditelji i vi ste odrasli. Jel dete zavisi ekonomski od vas? Zavisi. Jel ste vi odrasli, a on je samo jedan, ili on ili ona je adolescent? Da. Naravno, vi ste roditelj, on
ona su deca. Nema tu da ste nemoćni. Vi određujete kazne, vi određujete pohvale, vi određujete vreme. Ne određuje gospodin i ja određujem. Odlično. Slobodno vreme, kad je, kako će se popuniti i tako dalje. Znači, to sve treba da se u porodici priča o tome. Znači, nema. U svemu je roditelj prisutan. Ako jedan roditelj kaže kazne je da se nema džeparac zbog toga i toga, a drugi da džeparac na mala vrata, šta je taj drugi roditelj uradio? Tek sutra. Nedosledna. Nije tog dana. Nedosledan je. Ne. Džeparac je odlično sredstvo za vaspitanje tinejdžera. Odlično. Aha. Odlično. Uh-huh. Znači, trebamo objasniti kako se koristi džeparac. Uh-huh. Uče istovremeno kako treba da upravljaju novce. Ako umeju da od tog džeparca nešto uštede, to je dobro i da imaju možda nešto za neku malu svoju ušteđevinu, za neku svoju malu potrebu, a kada nešto ne urade kako treba, ukida se džeparac, ali se kaže na koliko se vremena ukida. Mm-hmm. Znači, nema džeparac za ovu nedelju, na primjer. Zavisno od vrste prekršaja je i kazna. Ali mali adolescent onda krene da bude dobar. Neka krene bude. Da čisti po kući, kreće da sprema sobu, super. Čak i knjige da na neki način slaže. Objasnite da treba izdržati. I onda se on gleda da smekša osobu, a pomenutu, koju i se smekša. Ne smekša. Smekša. I onda, nego šta nego smekša. Nema šans. Da, nema veze. Dobro, to ćemo mi da raspravimo posle. Kod kuće, dobro. Okay. Znači, ne treba. Ali ajmo sad oko toga. Druga stvar. Ajde, tu drugu stvar ću postati. Ajde prvo ovu stvar. Ne treba biti nedosledan, jer onda gubite kao roditelji autoritet. Odmah gubite. I nemate više ono, kad kažete ne, vaše ne više nema to značenje, nema snagu uopšte. I adolescent će pokušavati na razne načine da vam se udvara, da vam da biste vi smešali. Čak me poljubio jedan budu. I zagrlit će vas i poljubit će vas i reći će vam neki kompliment će da vam kaže. Hoće! Ima i to. A neće, u stvari nije mi rekao kompliment, ali prošao pored mene, poljubio majku i onda kao mene nekako, ali me poljubio. Pohvalit će vas i poljubit će vas, samo da smekšate. A vi ništa. Kaže Nigel Latt u toj knjizi, treba da budete kao stena. Ste čuli, kolega, kao stena. Kako, ljudi. Kao stena, lepo. I onda ti svi njihovi nalete, a ovo, on ti te nalete, on kaže, to je kao mori. Kao da ih je učio general Patton lično. Fenomenalni su. Čega se sve dosete, to mi ne možemo ni da dobacimo dotet šta oni sve. Šta oni sve mogu da smisle. Smisle. Ali da bi samo naveli vodu na svoju vodenicu. Tako da roditelji treba da budu i mudri, znači da budu mudriji od njih, a mudriji su, imaju više iskustva, da ih nadmudri, da vidite kakva se sad tu iza tih postupaka krije namera, kakva im je ideja. I oni to zaista pokušavaju. Onda šta imate? Oduzimanje telefona, mobilnih, to im jako smeta i to im je velika kazna. Da ne mogu da se druže, da ne mogu da izađu napolje, da njima ne može neko da dođe u posetu koje planira. Ili da bude u komunikaciji. Jeste. Ali zato isto tako mogu da dobiju jako lepe nagrade. Znači, nagrade. Vidite ovako, ja ću sad ispričati mini priču u nekoliko rečenica koje se gospođa slaže. Dakle, naš primjerak je u jednom trenutku strašno poželio da bi neke čizme, specijalne čizme koje samo to je to. Ili čizme ili ništa. I onda je bio krenuo da bude dobar. On je krenuo svojim metodama da nas smekšava i smekšao nas je i u jednom trenutku je dobio čizme pod uslovom. Onda je gospođa zaista bila postavila određene uslove. Uh-huh. I šta se dogodilo pre neki dan? Se dogodilo to da mali adolescent nije uradio to što treba da uradi oko škole, oko kuće, oko ovog, oko onog. I onda mu je majka zaključala čizme. Vi to pozdravljate? Da. Tako ih je zaključila da ni... Onda je adolescent mi rekao, ti ćeš meni da sakriš i onda je krenuo da njuška, da traži. Nije našao. Zašto? Zato što su čizme za... Znate ono u kolima... Halo, ovo je javno i čuće gde je. Sad će da čuje gde je, nemojte da otkrijete tajnu. Sad hoće da je izdajica. Dobro, zaustavio sam se. Na vreme, još malo je fajlo. Spustit ću to kako. Televiziji su. Dobro su sakrivene i on je shvatio da tu sad šale nema. Znači, treba da budu u kontinuitetu
dobri. Kad kažemo dobri, znači da su u skladu sa očekivanjima i zahtevima roditelja. I kada taj kontinuitet ima neko vremensko trajanje, onda dobiju nagradu. A ne, nedelju dana je dobar i odmah dobije nagradu, to je premalo, to nije dovoljno. Znači, ako su veće nagrade u pitanju, onda treba da bude dobar. Mesec dana, dva meseca, oni treba da shvate da njihovo ponašanje se, da kažemo, procenjuje na duge staze. Ne, procenjuje se i na nivou dana i možete na nivou dana da im date pohvalu i nagradu ili kaznu. Ako tog dana nije ispunio vaše očekivanje. Može onda na nivou nedelje, svakog dana, pa se nakupi tih nekih pluseva i minuseva do kraja vikenda, pa za vikend, recimo, neka vikend nagrada. I kad oni to znaju, pazite što treba da znaju, da znaju kako njihovo ponašanje pratite, procenjujete i kako će biti ili pohvaljeno, ili nagrađeno, ili će biti neka kazna. Znači, uzrok posledica. Da ne može da prođe ni sitnica. Mm-hmm. Da ne može ništa da promakne, da proleti. Zato što su roditelji umorni. Ali oni zato roditelji nemaju snage da prate svoju decu u svim tim aspektima ponašanja koja su njima važna i deca to vrlo dobro znaju. I onda gledaju kako i gde mogu da se provuku. I moraju zato roditelji timski da sarađuju. Jedan glas treba da imaju. Jedan glas. Dva roditelja, isti glas. Nema prolaza uopšte. Kad deca to vide da nema prolaza nigde, jer oni pokušavaju, naravno, da nađu slabiju stranu. Tako je. Ljudi, što ste mene pogledali baš? Malo sam vas pogledala, eto tako mi se učinilo. Ste vi procenili ovako po iskustvu? Da, meni se čini. Ali šta da radim ja? Ajde ovako. Tata je želeo da sin, naslednik, jel tako, što pre poraste, da ga dostigne u visini, a i nekim drugim stvarima. I to se i dogodilo, jel tako? Ali u tom izjednačavanju performansi i veličine i tako dalje, dogodilo se da nosimo isti broj čarapa, donjeg veša, pa majci, pa ovoga, pa onoga. Ali s tim što tata ima osobinu da to sve kada se opere, spakuje, upari i tako dalje, a ovaj nema. I onda smo došli do rata koji se zove rat rasparenih čarapa. I tata nema sad više šta da obuče. Ujutru žuri na posao onda zovemo osobu u pomoć, da, koja je također u žurbi. Naravno. Ali je privilegovana zato što ta još uvijek nema, Bogu hvala, želju da nosi njene čarape. Kakve god. Šalimo se ponovo malo, ali kažem, nije šala. Nekih problema. Nije šala, sve to remeti. Svatate koje je to? Sve to remeti ovaj vaš svakodnevni život. Sad, znači, šta bi bila u tom slučaju dobra intervencija? Tako ćemo da je nazovemo. Šta da radim ja da spasem svoje čarape? Da, vi, ili imate vi svoj deo u ormanu? Ima. Nema veze. Kada ga ne vidiš, on se ušunja kao duh i klepi to što mu treba, izađe, ode, iskoristi to i kao da je salvetu iskoristio, baci. Odnosno, nema osobinu da ne želi da to sad on nešto se bakće. Dovoljno je da se to negde tamo čušne i završili smo posao. A ja ostanem... Vi ostanete bez čarapa. Lepo sednete i s njim se dogovorite. Da, znači, ako ostanete još jednom bez čarapa, onda će i onda ostane bez čarapa također. Znači, da iskusi kako to izgleda kad on nema svoje čarape, da se strogo drži svoje fioke. On ima moje. Ne, može da ima, mora da ima svoje. Pa znam, ali mora da se drži strogo svoje fioke gde mu stoje čarape i da se navikne da samo zavlači ruku u svoju fioku. Ne može, ne sme da dira tatine čarape, ništa tatinu ne sme da dira. Znači, to je definitivno i ako dira, kazna, opet kazna neka. Kazna može biti da uradi nešto što ne voli, na primjer. Ne znam šta ne voli, ne poznajem dete, znači, ali da uradi nešto što ne voli, ne znam, na primjer, da očisti... Ošiša travu. Ošiša travu, da očisti celu svoju sobu, da sve složi, da orman bude potpuno, ne samo čarape, nego sve da bude pod konac ormanu. Surove kazne ste spremili. Naravno. Da spremi svoju sobu, pa da li znate da to je jednako giljotini? Pa naravno da znam. Ekvivalent izvršenja smrtne kazne. Hoće opet da uzima čarape? Hoće. E, neće posle toga. Neće. Ajde da probamo. Da probate. Ajde probajte, ajde da vidim i to čudo. Da vidite kako neće. Neće, zato što mu je teško da sve to uradi. I takvih primjera ima milion. Mi smo se zakačili za čarape, ali takvih primjera ima milion. Znate što su takvi primjeri još između, na primjer, dve sestre? Uzimanje, pozajmljivanje garderobe. E pa dobro, vi ste tu kada imate sestru. I tu je problem veliki, jer se tu razvija rivalstvo i njih dve se svađaju. Znači, u istom su, na primjer, vrlo sličan uzrast. Znači, dve godine razlika.
I sad roditelj što treba da radi? Pa da postavi granice. Ne možeš da uzimaš njenu, niti njenu. Svaka ima svoj orman i isto tako kazne ako se uzima. Definitivno se jedan ružan, da kažemo, napet odnos između sestara razvije. Jer ona uzima bez pitanja. Jedna uzima bez pitanja. Druga pita. Znači, eto i time se ja bavim u nekoj svojoj praksi. Neverovatno kako jedno dete, znači potpuno isti roditelji isto misle da ih isto vaspitavaju, a opet jedan ima taj osjećaj odgovornosti, a drugi nema. Kako to? Genetika je tu u pitanju, različita genetika koja je podloga za vaspitanje. Jeste, povukujem tvoje. I to je jedna stvar, a druga stvar je deca su potpuno različita. Oni su specifične individue i treba se prilagoditi tome. Znači, ne možemo univerzalne aršine da primenjujemo, a svako dete ima neke svoje, da kažemo, specifičnosti i to roditelj treba da uoči. I da, ajde da kažemo, svako dete ima kao i odrasli neke svoje slabe tačke i da onda prema tim slabim tačkama, da kažemo, uperi svoje snage da bi to bilo dobro za preokret, za prevaspitanje. A inače, znači, teranje inata, neposlušnost, pokušaj da se pomeri vreme za spavanje, za odlazak negde, da se nešto dobije u smislu tih odevnih predmeta, čizme, cipele, odgovarajuće pantalone, jakna, mora da izgleda baš onako kako oni zamisle. Treba im dozvoliti da imaju deo slobode u tome, ali naravno ne ako preteruju, ako ne znaju u stvari da procene kvalitet. Oni treba već da znaju da nauče šta je kvalitet, gde treba da se gleda, kako to da se procenjuje, a ne da idu za standardima vršnjaka, ali to je sad uobičajeno. Znači, svi imaju slične patike, svi imaju slične jakne. Znači, potpuno su uniformisani. Treba da se neguje da imaju svoj stil oblačenja. U tom stilu može da postoji neki modni detalj koji je tipičan za tu generaciju. To je okej. Ali ne, da budu kao da su uniformisani. E, kada smo već kod toga, evo, kao porodičnog psihoterapeuta ću vas pitati, mnogi su sad dileme oko toga da li treba vratiti školski kecelj. Ja sam za. E, to sam htjela da vas pitam. A sad ću da vam kažem zašto. Eto. Kao, da kažemo, dugo godina sam radila u školi. Zato što se jednostavno sad škola pretvara u modnu pistu. I oni se utrkuju ko će da se obuče lepše, naravno po generacijskom kodu. I skuplje. I sada, naravno, ne mogu svi roditelji to da priušte svoje deci i ta deca se ne osjećaju dobro, jer nemaju odgovarajući telefon, nemaju odgovarajuće cipele i tako dalje. Uniforma lepo to niveliše i ne može da se skida ni za dečake ni za devojčice. I ja sam videla, putovala sam dosta u mnogim zemljama sveta koje su i razvijenije i bogatije od naše zemlje, deca su u uniformi. I to je super. Evo Cambridge, evo... Svuda. Evo Engleska, koleđi ti... Svuda, ti koleđi koji su i tekako skupi. I uvek su deca uniformi. I zna se tačno i kad završavaju ona kapa za maturu, za bacanje i njihova uniforma. I to je još jako lepo. Kad vidite, znači, svaki koleđ ima neku svoju oznaku, ima čak neki svoj grb i tako dalje. I to treba da se vrati, apsolutno. Jer drugačije bi se osjećala ova deca koja ne mogu to sebi da priušte. U krajnjoj liniji postoji oni roditelji koji možda mogu, ali ne žele, znači, da dovode dete u tu situaciju da prave od njega snoba na tako malom uzrastu. I ne treba. I treba o tome svemu razgovarati. Treba razgovarati o tome šta je vulgarno ponašanje kad su devojčice u pitanju. Da li treba dolaziti u školu golih stomaka? Naravno da ne. Da li treba dolaziti u školu sa nekim dekolteom? Naravno da ne. Znači, o tome, a dešava se da deca ipak dođu. I našminkana i sa noktima koji su veliki i nacrtani i sa kompletnom, da kažemo, ajde, izgledom kao da su se spremili za estradu. Pa ko je to dozvolio? Roditelj. Je li on pogledao svoje dete kad je krenuo u školu? Očigledno ili nije. Ili je pre nego što je krenulo dete u školu, možda je majka otišla na posao. Moguće je, ali znači, vratit će se to dete iz škole. Treba sačekati i videti. Znači, to ne treba dozvoljavati. Stvarno, takve slobode u ponašanju. E, kada smo... Samo da pitam, kako bi mogla da se pokrene ta ideja da se uvedu, zaista se uvedu, da to bude pravilo u svim školama? O tome treba da odluči Ministarstvo prosvete.
Znači, ministarstvo prosvete... Hoće to ministarstvo? Hoće već je u nekom nacrtu, već su tu ovaj pregovori, nagovori... Da, ne, bio gospodin Šačević ovdje, ali ja nešto se ne sjećam da smo pričali. Već je, ja mislim, nešto eksperimentalno u nekoliko škola ovdje uvedeno. Jeste, ne znam do kog nivoa je sad, možda ste vi upućeni. Nisam u toku sad sa tim uniformama, ali stvarno bi trebalo. Mislim da to nije tako komplikovano uopšte. Mnoge stvari bi se iznivelisale. I te kako bi se nivelisale. To nije tako komplikovano. To je znači samo jedna, mi to zovemo kecelja. Tako je. To je znači samo... Mi smo nosili kecelje i lonče za belu kafu. Nosili smo kecelje u gimnaziji. Ja kad sam završila gimnaziju, završila sam sve 4 godine u kecelji. Eto. Tada je to bilo sve normalno i uniformisani smo svi bili. I bilo je super. Stvarno je bilo odlično. Jednostavno nisi mogao da uđeš u učionicu ako nisi... I bili smo kažnjavani ako nemamo kecelju. Tako je. Znači, dobijali smo neopravdanje taj čas. Vraćali su nas kući da donesemo kecelju. Ne možete da budete na nastavi bez uniforme. I to je u redu. To bi trebalo, mislim, po meni to je jednostavno. Da. Ne bi trebalo oko toga mnogo komplikovati. Samo treba da bude to kao neko pravilo da se uvede za sve škole. I za osnovne i za srednje škole. Naravno. I za fakultete bi ja uvela to. I tek tu. Pa zašto da ne? Zato što, eto, na svim ovim koleđima koje smo pominjali su uniforme. Se ugledamo malo na vojsku. Znate, kad je onaj završni miting, kada se završi skup u stvari, kada diplomaca, pa divni su, svi skockani. Prelepo izgledaju. Na kraju, tako. Prelepo izgledaju u tim uniformama. Sve to ima tu dozu patriotizma koji je strašno važan da se neguje. A preteče toga bi mogli da budu po tim kategorijama, znači predškolsko, školsko, srednje, fakultet i na kraju bacanje šapke. Može, na kraju bacanje kape kad se diplomira. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, poštovanje. Evo ga, jedan stariji adolescent, je li tako? Jeste, ulepšali ste mi ovaj divan, sunčan dan, još lepše. Da li ste se možda zapitali, pošto vaš program gleda ceo svet, da vam niko neće da se javi? To što gospođa priča sa dužnim uvažavanjem, to je ono što sam ja uvek dalmatinske klape, a i vi se vraćate na to. Ča je bilo, tega više ni. Zapamtite to, ovo je 21. vek. A o vaspitanju dece, pogledajte, to ima na internetu, Švedska, Danska, nordijske zemlje. I zaista vas žalim, vas mlade roditelje koji imate adolescente, kakve vi teške probleme imate. Ja evo imam troje odrasle dece i šta da vam kažem, najveća je moja greška, znači u životu, nikad nisu bili gladni duže od 2 sata. Obučeni, školovani, visoko školovanje i onda doživim sad na jednom porodičkom, zajedničkom, pošto se retko srećemo svi zajedno za stolom, da mi srednja čerka kaže, ajde seti se ti tata, šta si ti dobro učinio za nas? A sad a sećaju se samo kad sam ih lemao. Tako je. Pošto sam ih zajedno svoj troj, pošto kad izlemam jednog po zasluzi, onda se ovo dvoje smeju njemu, pa sam onda morao svoju paketu da isložim, a onda se oni zagrle pa plaču zajedno. I onda ja kažem, to je lepo, to je zajedništvo. Jel vidite kako treba da se izubijam da bi se vi voleli? I sad kad su to odrasli ljudi, šta da im kažem? Ja krenem, sine, možete ti da zamisliš da je tata čekao 92. godine 4 sata za 2 litre ulja? Eto, toliko sam učinio za vas. E, bravo. Svaka eskurzija, maturske večeri, obučeni, nahranjeni i shvatio sam da im što više uslova pružate, oni su sve loši. Recimo, majke kvare decu. Moja žena je presrećena što moj najmlađi sin nije služio vojsku i što vojske više nema. I srećne, da. A mi to svi znamo da je to škola života. Jeste. Ja sam isto bila srećna, dakle, kada su ukinuli, međutim, kako je ovaj stasao, Boga mi, jedno čekam se vrati ponovno. Evo i samo jedan kratak detalj za vašeg sina. Pošto moj sin, kad je imao 18-19 godina, bio je mnogo jak, kao i tako, i onda hteo je da ide u legiju stranaca, jer to je čovjek. I sad mi sedimo u dvorištu, ja kažem, pa dobro, sine, nema problema, idi, tamo će zaladiš lepe i pare, naučit ćeš nešto. Kad on odjednom bežimo, ćale, ubiše nas komarci. Tako da,
I onda je odustao normalno od legije. Ništa nas ne može iznenaditi osim kišice, to je ta priča. Hvala puno na javljanju i na komentarima, dragoceni su jer smo čuli nešto iz života. Čuli smo nešto iz života, ali ja ću da se nadovažim na ovaj komentar šta vaspitanje Švedska, Norveška i tako dalje. Tako je. To je, da kažemo, imaju u tim njihovim vaspitnim merama i dobrih i loših strana. Znači, tu su oni doveli do toga da roditelj ne sme da vikne na dete. Da roditelj ne sme da udari dete. I znači, otišlo se predaleko u odnosu... Prešlo je to onu crtu. Ja, apsolutno. Jeste. Predaleko se otišlo u toj nekoj zaštiti prava deteta. To što roditelj udari nekad dete je disciplinovanje. To nije nasilje nad detetom. A to su oni proglasili bukvalno nasiljem. I tu su deca, znači, dobila toliko slobode i toliko prava da praktično roditeljski autoritet je ugrožen. Tako da se ja ne slažem sa tim načinima vaspitanja tamo. Ovo što je rekao gospodin da je sve troje tu kao istovremeno, nije ni to dobro. Zato što, nije loše. Nije dobro, ali pošto su se solidarisali. Pa morao je, Pošto su se smejali. Upravo to. Zato oni su dobili batine nešto, nego ne, su smejali. Onome ko dobija batine. To je dobro. To je dobro. E sad, što se tiče uniforme nisu nikada prevaziđene rekli smo, u mnogim zemljama sveta koje su jako razvijene i definitivno ne treba da uzimamo iz Evrope ili bilo gde neke, da kažemo, norme i pravila, a da ne budemo kritični prema tome šta uzimamo. Znači, zato što ima puno i dobrih i loših uzora u svetu. Naše obrazovanje je bilo odlično. Odlično. Mi smo i naši fakulteti su bili dobro koncipirani. Imali smo zaista predivne, da kažemo, stručnjake. Imamo jako pametnu decu. Jako talentovanu decu imamo. Naša deca, pa evo, idu u Šaharaju po svetu. Naša deca pobeđuju na svim mogućim poljima, takmičenjima, olimpijadama, matematika, hemija, fizika. Znači, mnogi istraživači su postali svetski poznati, znači, projekti njihovi i tako dalje. O tome treba više pričati. I nedavno sam pročitala, ne znam da li je to tačno, da su na putu ka Novom Sadu počeli da se pojavljaju bilbordi na kojima se nalaze najbolji đaci. Đaci, da. To je prava stvar. Da mi promovišemo, da to budu uzori. Da ih vidimo, zato što mediji rađe puštaju, da neću da kažem šta, nego njih. Tako je. Nema ih nigde. A to je sramota. Nema ih nigde, to je sramota. A toliko su pobede odneli, znači ta deca se pojave ponegde samo u nekoj crtici na internetu i to ko pročita, znači trebalo bi više tome da se okrenemo. I da budu, na primjer, dođu kao gosti u emisiji i oni što da kažu, da vidite koliko su neverovatno i rečiti i mudri. Ja sam bila, na primjer, na proslavi, ne znam tačno koje godišnjice, prve Beogradske gimnazije. Proslava se održavala u Narodnom pozorištu. I tu su bili čitani njihovi sastavi, njihovi radovi. Verujte mi da sam bila zadivljena. Pa je ovo dečko naš u sred Londona u koleđu odneo pobedu u govorništu. U oratorstvu. Neverovatno. Naravno. Imamo, znači, u svim oblastima... Prvi put van engleskog govornog područja, da se neko pojavio i pobedio. Tako je, jako talentovano. Mene je sramota sa što ne mogu da mu setim ime. E, to je ta priča. To je ta priča, zato što to nije medijski dovoljno propraćeno. Otpraćeno, tako. Nije, a trebalo bi. Hajde da vidimo kako se to ne znam tačno u kojoj je ovo zemlji, ali pokrivalice 15 i 16 da pogledamo svi zajedno. Dakle, vaspitanje negde u inostranstvu, sad ne znam tačno gde, ali vidjet ćemo. Sad ću pitanje za vas, koju metodu biste primenili kod ovakve dece? Pogledajte pažljivo. Ovo je majka koja, ja se nadam da se čujem, ide na recepciju negde, nečega, a dete se ne slaže sa tim na svoj način i demonstrirat će neku vrstu nasilja neverovatnog nad rođenom majkom. To će doći do ovog trenutka, sad ćete vidjeti svi zajedno, kad će to da uradi. I izblamirat će neviđenu majku, skinuo je do donjeg veša, tako? Ajmo prvo ovo dete koje majku udara,
skida, baca stvari sa stola i tako dalje. Ste vidjeli vi to? To je znači dete kome nisu nikakve granice postavljene, jer se ne bi tako ponašalo. Isto to važi za ovo drugo dete koje korpom gura ovog čoveka koji čeka u redu, udara ga i to ga udara bolno, jer to, to boli kad se udara, a majka ne reaguje. Ne. Reaguje tako što ga je pomazilo u jednom trenutku. Još mu daje podršku za takvo ponašanje. Pa, znate kako, to se sve vraća kao bumerang efekat. Evo, vidjeli smo kako izgleda kad je majka dozvolila da se dete agresivno ponaša, ono se agresivno ponaša i prema njoj. Jednog dana će se to dete koje je guralo korpu agresivno ponašati i prema toj majci koja mu je dala podršku. Ili prema vršnjacima u školskom dvorištu. Prema vršnjacima sigurno da, jer mu je data podrška u kući za agresivno ponašanje i ono ne shvata da je to agresivno ponašanje ponašanje koje ugrožava druge, ne zna razliku između nekog ponašanja koje ne ugrožava i agresivnog ponašanja. Kako objašnjavate, evo malo skačemo s teme na temu, ali sa vama zaista možemo i hvala vam zbog toga o svemu da pričamo, sve veći broj tog vršnjačkog nasilja i to pogotovo između devojčica. To je neverovatno. U posljednje vreme, da. Znate što se tu desilo? Tu se desio jedan fenomen da su devojčice počele da se ponašaju kao dečaci. Znači, u smislu nasilja počeli su da se ponašaju kao dečaci. Ranije je, na primjer, bilo to, za njih nasilno ponašanje je bilo ogovaranje, spletkarenje, znači to su isto oblici verbalnog nasilnog ponašanja. A sada su počele da imaju fizičke obračune. Nećete verovati, čak sam bila zapanjena kad sam čula da se dve devojčice tuku. Evo, gledajte. Da se tuku dve devojčice da bi jedna od njih koja bude pobednica mogla da se udvara nekom dečaku. One se tuku oko dečaka. Da li razumete? Potpuno je promenjena uloga. Strašno. Nekada su se vitezovi tukli, jel tako? Oko dama se znalo. To je bilo jedno viteško ponašanje. Ne, ovo je sada prešlo u potpuno jedno nekritično agresivno ponašanje. I to i verbalno i fizičko i agresivno ponašanje. I međusobno se tuku, pazite, to isto bilo važilo za dečake, da se vidi koja je devojčica najjača. Potpuno, znači, su se obrnule rodne uloge. Naravno, nije ovo pravilo, ali se dosta često dešava. Ima devojčica koje su ostale devojčice u svakom smislu te reči. Znači, ne pada im na pamet da koriste niti psovke, niti da se fizički obračunavaju. Ali to je znači opet koliko i ja shvatam sve iz kuće potiče. Potiče iz kuće i svi ti agresivni obrasci ponašanja negde su im roditelji to servirali. Isto kao kada dete počne da laže. Znači, dete počne da laže i roditelj se pita kako to, mi ne lažemo. Gde je to dete naučilo? A ja posle u radu sa porodicom shvatim da su lagali i roditelji i da uopšte nisu primetili da su koristili laži. Da jednostavno oni su smatrali da su te laži koje su oni koristili dozvoljene laži. Da li postoje takozvane humane? Da, pa postoje neke bele laži koje su dozvoljene, ali to je, na primjer, da nećete reći ženi koja je debela da je debela. Aha, dobro. Nije u redu. Da. Eto to, ali zato sve druge laži nisu dozvoljene i deca to jako imitiraju. Znači, imitiraju i manipulišu tim. Znači, sve što roditelj radi, oni skeniraju i čak imitiraju neke stvari koje im se ne sviđaju. Znači, zašto? Postoje taj neki, da kažemo, svesno izabrani model, ali postoje i neke, da kažemo, nesvesno odabrane forme ponašanja. Gledali smo sve vreme ove ružne slike. Da pojasnimo gledalcima koji misle da je kvar u slici, nije. Namerno je zamućena slika jer po zakonu mora da se ne vidi baš tačno o kome se radi. O kome god da se radi, ovo su užasni primjeri. O kome god da se radi, oni koji su roditelji ove dece i tekako znaju da su to njihova deca. Pa gledajte šta ćete sa tim, dragi roditelji koji imate ovakvu decu. Ja ne znam šta da vam kažem. Ne, koji imate ovakvu decu, nego vodite računa kako se vi ponašate pred njima. To je poenta. To je najveći problem, znači što roditelji nekritično se izražavate. Odnose, znači ako se roditelji svađaju, ako roditelji koriste psovke, ružne reči, to je znači nešto što je uobičajeno u porodici. Ali isto tako, deca nasleđuju i one prefinjene oblike nasilja, samo da znate. Ne mora da se dešava nikakva tuča. Može da se dešava, znači to jedno
udruživanje dece, to se i kod devojčica naročito dešava, udruživanje dece gde oni izoluju jednu devojčicu, neće niko da se druži sa njom, ignorišu je. Na svaki mogući način pokušavaju da je omalovaže nekom opaskom, nekom smicalicom. I to dete je također zlostavljeno. Da. To su znači ti suptilniji oblici verbalnog, odnosno emocionalnog zlostavljanja. To je pitanje šta više boli. Batina naravno je evidentna i boli, ali ovo emocionalno zlostavljanje može da ostavi trajnije posljedice. Dovodilo je to do samoubistava? Da, nažalost. Dovodilo je do samoubistava jer ta deca se zatvaraju i ćute. I nikome se ne žale. I odrasli uopšte ne primećuju šta se s njima dešava. Prvi znak da dete trpi neko nasilje je to njegovo zatvaranje i ćutanje i povlačenje. Znači, to sada pričam zbog roditelja. Treba da vide šta se tu dešava. Obavezno. I to možda se dešava još u predškolskom uzrastu, da znate. Znači, još u vrtićima. U vrtićima još mogu deca da trpe zlostavljanje od strane druge dece. I to sam slušala i takve sam slučajeve imala. Znači, jako se spustio taj neki uzrast kada počinje agresivno ponašanje. To nije sad, nekada je to bilo kad dete krene u školu, pa kad dođe do puberteta, tada je eskaliralo. Sada to nema veze. Znači, od vrtića može da postoji agresivno ponašanje. Ne znam da li imamo nekoga na vezi, ali koliko vidim, imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan, Valjevo ovde, molim vas, emisija je pri kraju, ali svejedno, ovakvih emisija ima na raznim našim televizijama. Naravno, dobro je što ih ima. Međutim, nikada niko od učesnika, niti od voditelja, neće do kraja da izvede najobičniji zaključak da je ovo što ste pokazali cilj u razvoju naše dece, omladine i budućih ljudi. Cilj je uništavanje jednoga naroda. Molim vas, taj zaključak, ovo je sve u zakonima, kroz zakone do sadašnje, molim vas, verifikovano na razne načine, u raznim oblicima. Dakle, prema tome, dakle, taj zaključak, zatim kroz programe školske, također, molim vas, u osnovnim školama predlog da se zameni srpska epika, epska poezija, uzvišene moralne pouke, jednom pipi, dugom čarapom, gde se upravo nemoral, samovolja, takozvana sloboda volje potencira. Jedna nevaspitana devojčica, jeli, treba da bude uzor, znači, osnovcima, jel te, a u srednjim školama predlog je da se zameni Gorski vijenac jednim romanom od Agate Kristi. E dobro, sad ja vama da kažem nešto pošto ste nas prozvali. Niste vi sada rekli jednu istinu, malo ste zaobišli istinu. Ova televizija ovde, ovaj program ovde, ova koleginica ovde i ja, 1000 puta smo nagovestili i pričali, imali specijalne emisije upravo o tome. Da nam razaraju porodicu, da nas razaraju veru, crkvu, da nam uništavaju decu, da nam imputiraju neke standarde za koje mi nismo ni spremni, ni zreli, a pogotovo ne naša deca. Prema tome, niste u pravu i nemojte da generalizujete te takve opaske. Niko od medija nije tačno. Evo, ovaj ovde medij jeste i bit će. Tako uvek. I uvek ćemo ukazivati. Konačno, tu je naša Ljilja koja je došla da u tome pričam. Tako je. I kako sad možete tako da kažete? I ja sam isto to rekla. U prošlom gostovanju sam rekla upravo da razaraju porodicu kao osnovnu ćeliju društva i da je to znači sunovrat. Pa sve ovo što nam stiže najnegativnije, Bože me sačuvaj sa tom. I danas sam to rekla. Budite pažljivi, pogledajte reprizu. Ne, nego nemojte da nas prozivate, ama ne dozvoljavam. Zato što sam roditelj, zato što smo imali 1000 puta šansu i svaku šansu smo iskoristili u tom smislu. Da to ukažemo. Prema tome, nisu svi mediji isti. Nemojte da stavljate znak jednakosti između nas i onih koji to rade. Upravo to rade, kvare nam decu, svojim programima. Nemojte to da radite, jer ja to ne dozvoljavam. I koliko puta smo pričali o tom školskom programu, koga su unakazili, čiji je kolega bio sastavni deo tamo 80. godine.
I dakle, na pogrešnu adresu ste... I ja danas rekao da smo imali fantastično upravo školstvo tako i da se sad mnogo toga na loše promenilo. Upravo. I ja sam to danas rekao. Znate kako, ja malo emotivno reagujem zato što kad mene istina raduje, a neistina boli. Tako je. I reagujem. I ako treba, pričat ćemo opet. I pričat ćemo slobodno opet, me zovite. Sve što treba da se priča o školstvu i o svemu. Dakle, pričati sa vama, tako je. Zato što imam veliko iskustvo. Ja sam 30 godina provela u školskom sistemu, tako da znam sve dobre i loše strane tog sistema. Imamo još nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Odakle vam se vi javljate? Iz Beograda. Pozdrav gospođi Ljiljani i o voditeljima. Dobar dan. Dobar dan. Iz Beograda. Pozdrav gospođi Ljiljani i voditeljima. Dopada mi se što je pohvalila naše školstvo. Otkud bi bilo toliko pametnih ljudi, dece i toliko uspeha u svetu i naučnika i svega. Uglavnom su skloni ljudi da kritikuju naše školstvo, a to nije tačno. I još jedno, sve što ponesu deca su proizvod roditelja. Ja nikad nisam tukla decu, nisam grdila svoju, ne grdim unuke, ne bijem ih i nemam problema. Mnogo mora da se posveti mnogo pažnje deci, da se radi sa njima, da je puno ljubavi, puno pažnje i još nešto, dopada mi se što se gospođa Ljiljana puno trudi i radi sa porodicama, a mislim da ne bi bilo loše da postoje i psihoterapeuti u skupštini i još u nekom tako. Mnogo bi značilo da oni imaju nekoliko psihoterapeuta i pre nego što uđu u skupštinu da razgovaraju sa njima, da im daju neka uputstva i da se malo normalnije ponašaju, da budu uzor ne svoje deci, nego i ostaloj deci i svima. Sramota je da neki od političara koji imaju po troje, četvoro dece takve stvari priče i izgovaraju, da je to stvarno prosto neprijatno slušati. Hvala vam puno na ovakvim emisijama. Vi ste možda redko jedna od ređih televizija koja mnogo posvećuje pažnje. I hoćemo i u buduće, verujte nam na reč, a vama hvala što nam dajete podršku i što ste sa nama, što ste potrošili dragoceno svoje vreme evo uz nas troje danas. Hvala puno zbog toga. Ostalo nam još minut i po dva. Ja ne znam kako da završimo. Kako da završimo ovo? Pa ne, da stavimo tačku i zapetu. Da, nikako ne završavamo. Ja bih stavila tačku i zapetu, jer ovakvih tema ima još puno. Ima. Tu sam ja da budem na raspolaganju što se tiče svih uzrasta, znači od predškolskog pa do kraja adolescencije, ali ne mora da bude samo to tema. A čujete li porodica, ovo? Porodica, sve što se tiče porodice, roditelja, vaspitanja, bilo kakvih kriza razvojnih, bilo kakvih kriza u porodici, roditeljima treba puno edukacije, verujte mi. Znači, ove emisije bi trebalo da posluže da pričamo, da edukujemo roditelje, jer oni u svom užurbanom ritmu ne posvećaju dovoljno pažnje tome. To je moje iskustvo. I kada dođu kod mene, onda već dođu sa određenim problemima. Naravno, kreće edukacija tada, ali trebalo je da krene prevencija mnogo ranije. Prevencija jeste. Mnogo ranije. Ajde ovako, sve vreme pričamo gledalci o toj prevenciji, o tome, dakle, preduprediti da ne dođe do ovoga. Bolje sprečiti nego lečiti. Ovu emisiju ćete moći da nađete na YouTube-u za nekih sat i po. Ljiljana Filipović, porodični psihoterapeut, tako će da piše. Te ćete moći da pogledate kao neko učilo, kao neko predavanje, ne neko, nego predavanje o nekim stvarima koje su strašno važne, kad su naša deca u pitanju. Međutim, vi ste porodični psihoterapeut, to znači od onih najmanjih do baka i deka. Tako je. Tako je, treba da obuhvatimo možda i bake i posvetimo deke u jednoj priči. One su to je odlična tema. Odlična. Bake i deke sljedeći put. Sljedeći put. Od šminkernice su počele bake i deke. Vaša Tanja se žali. Dogovoreno. Vidimo se, družimo se vrlo brzo. Vidimo se, hvala vam. Hvala vama. A hvala i vama što ste i danas družili sa nama. Do sutra, svako dobro.